Snage mišića ili snage uma. Takmičenje matematičara je tiho, mirno. A takmičenje košarkaša i odbojkaša je bučno, glasno i navijanje poželjno. Da li se mi baš uvek ponašamo kao pristojni navijači? Dođi, Lazo, sedi pored mene. Zašto si seo tamo? Neću da sedim pored tebe. Ne navijamo za isti tim. Pa dobro, kakve to veze ima? Ti si moj neprijatelj. Lazo, ja nisam tvoj neprijatelj, već sportski protivnik. To nije isto. Svejedno, nismo na istoj strani. Ovde sam sa svojim timom i bolji sam. Bolji smo, ajmo majstore! Lazo! Ajmo, majstore! Ua, glupače, nemate pojma! Lazo! Šta ti je, Lazo? Nismo u pozorištu da ćutim. Valjda treba da vičem. Bravo! Tako je, da navijaš, a ne da vređaš. Ura, majstore! Šta ti je, Lazo? Opet ti šta mi je? Pa šta mi je, vičem, na utakmici se viče. Na utakmicu odlaziš da navijaš za svoj tim. Važno je da bodriš svoj tim aplauzom, pesmom, ali bez vređanja igrača u suprotnom timu. Važno je da znamo da se navija glasno, ali se ne viče tek da bi vikali. Ajmo, narode, ajmo, akcija! Lazo! Ajoj, Pipi, zašto me sad pitaš šta mi je kad baš bontonirano navijam? Možda navijaš, ali ne jedeš bontonirano. Otpatke stavi u kesicu. To! Koš! 15-10! Bravo! Kad, gde, ko? Ua! Lazo! I šta mi je? Jeli, šta mi je? Nerviraš me! A zašto ja? Neću da pričam s tobom, niste bolji, niste! Ja! Ja, Lazo! Pa to nije fair! Na utakmici ne gledaš navijači i igrače onim što grickaš. Prihvataš i podržavaš fair play. Ne svađaš se sa navijačima i ne vređaš ih ukoliko navijaju za protivnički tim. Ajmo, momci! Promašio je momak. Konju jedan! Ko te pustio da igraš, ko ti loptu dao? Lazo, pa to je tvoj momak. Dečko iz tvog tima. Dosta, Pipi. Ua, sudija, lopove! Šta je sad sudija kriv? Nije mi jasno zašto vičeš i vređaš. Zato što gubimo. Nemoguće. Ne mogu da verujem. Babe! Stvarno nije u redu da vređaš igrače, koji su do malo pre bili majstori dok su dobro igrali, a sad, kad su promašili koš, ti ih svakojako nazivaš. Treba sad da ih podržiš. Za koga ti u stvari navijaš, ne razumem. Uvek navijaš za svoj tim i daješ podršku. Čak i kad igrači iz tvog tima gube. Ukoliko sudije sudi pravilno, a igrači iz tvog tima gube, zaista je nepotrebno dobacivati i svoje nezadovoljstvo iskazivati vređanjem. E, vidiš, to je fair play. Pošteno smo pobedili. Čestite mi, Lazo. Samo da znaš, to je samo zato što sam stvarno bontoniran i znam šta je sportsko ponašanje. Čestitam, Pipi.
Danas smo naučili. Pristojno sedi na tribinama i posmatri utakmicu. Otpetke baci u kesu za otpetke. Ne gađi navijače i igrače. Ne vređaj i ne bacaj ružne reči navijačima, igračima i sudiji. Ne viči tek da bi vikao na utakmici. Podržavaj svoj tim i onda kad gubi, obavezno čestitaj pobedniku. Budi i ti deo sveta fina. Pozdravljate, bontonirana Mina.